srpski brod plovi sigurnim putem u sigurnu luku. I što god da se dešava oko nas, ja znam da vi znate, i pod kakvim god da smo pritiskom, ja znam da vi znate da ćemo mi biti na sigurnu. To je zato što vodimo računa o budućnosti. Zato što smo postali pouzdan partner svima. Zato što sam se u prethodnih 2,5-3 godine sastao 6 puta sa Angelom Merkel, 6 puta sam se sastao sa Vladimirom Putinom, 6 puta... Ali to govori o većem ugledu Srbije, o većem poštovanju koje Srbija danas uživa. A zašto uživa? Uživa ga između ostalog što nam teške reči nisu ostale jedina politika. Ako narod bude želao, ako narod ne zabere prošlost, čestitat ćemo i nikoga nećemo da mrzimo. Ali ljudi moraju o tome i tekako dobro da razmisle. Samo da vide, a u šta nas to vode? A gde nas to vode? Ovo je jedna 16 godina vlada u Vojvodini. 16 godina vlada u Vojvodini. I šta su rezultati? Gde su rezultati? I ništa više ne morate ni da kažete. Ovi drugi koji misle da ako glasnije opsuju, da će time da dobiju više glasova, ili ako se sukobe sa celim svetom, da je to dobro za zemlju. Ne, nije. I zato neću da dozvolim nikome da nam drži pridike o patriotizmu. I nemoj da mi držite pridike o patriotizmu, jer mi smo sačuvali ta zemlja. Samo jaka, snažna i poštovana Srbija.